Italijani da budu izuzetno agresivni u uzrasnoj kategoriji do 20 je da se događaju i mnogo bolje stvari za Italijane. Još jednom izgubljena lopta na sredini terena. Krenuo je Mulatieri, ali brani se uspešno Srbija. Potom za Miladinović. Na pravo mesto je bio Zapeli. Do 21 godine na kojem Srbija ne učestvuje. Ubačena lopta na drugu stativu, ali odličan u skoku bio je Lazar Mićić. Na Esposito ubacuje loptu, dobar napad Italijana, povratni podio i prekršaj. Dešavalo se da i na taj način dođu do lopte u poslednje vreme. Juna će Italijani odigrati prvu utakmicu. Preostalih malo. Viktor Ogan. Vratio se na... Ali Srbija i tekako ima... Kao da odjednom iznenade reprezentativce Srbije. Nije imao previše opcije na raspolaganju, tako da je vratio loptu na... I nekako je ostavio odličan utisak. Evo sada loše reakcije reprezentativa. Izuzetno kvalitetne futbalere na klupi ima na raspolaganju selektor Paolo Nicolato. Sve do ovog trenutka pogrešio je Lučić. Izlazi iz igre. Umesto Ristanio...